Želeli smo da porez na zarade i dalje ostane većinski prihod lokalne samouprave, da bi lokalne samouprave u stvari imale motivaciju da podrže pre svega svoje preduzetnike, onda svoja mala i srednja preduzeća, a konačno i da pomognu državi Srbiji u privlačenju investitora. Što više novih kompanija i novih preduzetnika, to će i budžeti lokalnih samouprava biti veće. Iz vlade poručuju da je cilj da lokalna vlast ažurira baze podataka obveznicima poreza na imovinu, da poveća fiskalnu disciplinu i borbu protiv sive ekonomije na lokalu, uz najavu da će pomoći finansiranje infrastrukturnih projekata na lokalnom nivou. U Nacionalnoj alijansi za lokalni ekonomski razvoj kažu da su zadovoljni predlogom zakona. Predlog zakona koji je sada u Skupštini je definitivno mnogo bolji od nacrta zakona. Očekujemo da će lokalne samouprave se snaći u smislu da će pokušati da povećaju svoje prihode na druge načine, pre svega boljim naplatom određenih izvornih prihoda lokalne samouprave, pre svega porezne imovine, to mislim. Dok zvaničnici kažu da je preraspodela sredstava bio jedan od zahteva MMF-a, profesor Fakulteta političkih nauka Zoran Stivković navodi da ova međunarodna institucija samo traži uštede, ali da su one mogle da se sprovedu i drugačije. Kad to smanjujete, pokazate do koje vam mere praktično stalo do decentralizacije i regionalizacije, što su neke od evropskih vrednosti. Očito jedino moguće objašnjenje je da se jednostavno nema poverenja u racionalnost i kompetitivnost i kompetentnost ovih nižih nivoa vlasti. Novim zakonom najviše će biti uzeto Beogradu 1,9 milijardi dinara, a njegovo stupanje na snagu predviđeno je za 1. januar 2017. godine.